Idemo polako. Laganešće ka Dubrovniku, još 25-6 km. Ćao. Da li ti, Ivana, imaš osjećaj da ti je porasla glava? Ona kaže nema nikakav osjećaj više. Ona je završila karijeru. Ali barem smo odmorili i jeli. Hajde će nam lakše pasti ovih pola sata. Mislim da smo sve uz, ja? Idemo, Ivana. Na satu 1095 km, znači, brate, bližimo se Dubrovniku, znači, da pogledajmo gde smo. Klizamo, bre. Ma, on meni interesuje. Tako to izgleda po suncu. Samo 39 na satu, trenutno. I to smo bili u hladu. Zamislite kako je u nehladu. Saznaćemo uskoro. Ali pogled je i dalje fenomenalan. Dopunili smo bateriju. Ručali nešto i ja ne znam šta je ono. Pileći ramstek. Šalim se, to ne može. Pileća šnicla u Prezlama. Šta fali? Ništa. Daj šta daš ako Boga znaš. A sad možemo pravo na plažu. U Dubrovnik. Jaj. Da spustimo ovu laku roletnu. Ovako. Lučica, Prosečne. Nije. Jeste, Prsećine. Prsećine. Oni kažu Č. Ja nikad nisam vidio da oni to radi. Dakle, evo. Ne vidim krivinu od kamere. To je nedostatak ovih kamere kada ih nosite. Malo odvlače pažnju. I sve gledaš tamo gdje ne treba posle. Ej bre. Grbav put, a i mi nismo bolji. Grbav put, grbavi i mi. Jel žensko, a? Žensko garantujem. Posle sam ja šovinista.
Voze oni dobro, voze, teraju. Oni su jači, iako naprave nešto, njima nikad ništa nije. Kamionđija strada samo ako mu se upali kamion, a on ne može da izađe iz njega. Ostalo nikako. Evo da snimimo ovo mesto Trsteno. Zanimljiv prizor. Malo, a ušuškano, sve je tu. Od starog grada do mladog grada, crkve stare i raznih panorama. I špilja. Još ni, ove godine nismo išli ni jednu špilju, majke. To nam još treba. To ide uz more. Tu smo. Dubrovnik pravo, a Orašac levo. Idemo šta ima na tom Orašcu gore. Pa, kamen ko kamen. Eno desno se vidi malo Dubrovnik, nazire se već, gotovo. To je to. Dobre. Da vidimo šta piše na onom sljedećem znaku tamo. Vidjet ćemo šta piše. Piše Dubrovnik pravo. A ovo desno su Dubrovački vrtovi sunca. A to ne treba ignorirati. I brevu. Evo je bilo krajnje neozbiljno. Usred krivine. Pa rizik je pobija nas. Za njega me najmanje briga. Ako ja nisam kriv. Svašta ima. Ali šta ćeš? Vidimo šta ima iz ovih kukuruza i ševara. O, pogledaj. Pogledi, pogledi. Ovo ne znam šta je, ovo je ulaz u Dubrovnik u suštini. Samo što još nije to to. Dok ne pređemo most, ništa. Možda postoji bliži put, ali mi ne znamo. Sad smo u Zaton Mali. Pa verovatno zaklonjeno, zatonjeno. Babilon, Studenac. Sve studeno, a sve vrelo. Uj. Ima šta ovdje ima? Mini plažica. Tu postoji mnogo plaža, a mi samo jednu koristimo, jer je najprostija za motor.
Štikovica, vidi ga kako je lijepa. Štikovica. Viđe ga, viđe. Vidi ga kako je lijep. Prođu smo neku reku Dubrovačku, sad šta je to, pitaj Boga. Vjerojatno je reka neka. Bara nije sigurno. Ja se uplaši da nije Loznica, dobro smo prošli. O, dobro je, dobro je. Neko tolika muka ni za šta. Bližimo se Dubrovniku. Na te nane. Dobro, Čilip i to drugi, to postaje. Znači idemo u Dubrovnik. U Mokošicu, a? Idemo u Mokošicu, ga bolest. Pa vidim ja da ima vidni nadzor. Kod Lozice, a? Slikamo. Grad Dubrovnik, Velcome. Dobre došli. Most doktora Franje Tuđmana. Nekada su doktori nosili ime nekog zdravstvene ustanove neke. A sada doktora koliko hoćete, a sve manje izlečenih, nažalost. Znači ne samo kod nas, svuda. Mogu da se zakunem. Mi idemo ovamo, pramo, a levo je Osojnik. Osojnik, gledaj ga. Jedno kruizera. Kruizera koliko hoćeš. Lepo, a? Lepo, vi morate, ovo izgleda spuštaju most, a? Da idemo mi na vreme. Ovi nešto motaju tamo. Pa nećemo mi dole, mi idemo pravo, tako? Pa nećemo mi ovdje u Dubrovnik. Jer nećemo znati da se snađemo drugačije. Mi idemo s pomoć onog tunela. Kako se zove? Norveški biser, pa da li to je? I evo nam Dubrovnika! Dobre. Raguza. Da se raguzamo ceo dan dok dođemo do plaže, a? Da, to je najvažnije. A vidite, Dubrovnik je generalno veliki grad, nije mali baš, a? Da.
kičavih 35 stepeni. Dobro, palo sa 38, a? Mogli i gore da bude. Imamo koliko, možemo da mene kontroliše koliko hoće. Ja vozim 50. Od nekud će da uđemo. Kao i uvek, ja se nadam. I na pločama smo uvek ulazili iz jedan put, sad iz 3 put. Bio mi teži izlazak iz Ploča nego Dubrovnik, koji je, vidi koliki grad. Vidi se baš odavde. Mislim, ima ga, nije da ga nema. Što sviraš kad ne umeš? Eno jednog znaka koji će nam pomoći da nekako i mi stignemo do tog centra grada, a onda na plažu, pa iz plaže u kafanu, a iz kafane iz grada. Kako sam to lepo složio, a? Dobro da nisam sišao dole, čuti. Evo ga. U Čilipi nećemo, a u Dubrovnik hoćemo. Dobro što nismo kamioni, ne bi mogli da se spustimo dole. Kažem ja, nemoj da voziš kamion. Problem za problemom, tako? Očigledno da smo pogodili Dubrovnik. Jao, pogoromo. Znači ovdje je toliko toplo da ljudi sakrivaju motore u tunelu. Ne pobedili će podcrkaju ljudi, bre, šta ti? Dobre, motaj pa daj malo meni. Tačno znao sam ja da ćeš ti da iskočiš. Idemo mi na srednju, pa gdje bude? Teška je života. Teška je životaja. Oj, Dubrovnikaja. Dobre. Vidite, to je Dubrovnik. Tu ni motor ne pomaže. Jer svi voze motor. Aha, šta ćete sad? Na ovo. Vidi ga. Mi idemo, neću mi na Lapad, mi idemo na Copacabanu. To je tamo negde. Da li ćemo ga pogoditi opet iz prve ili druge, nije važno, mi ćemo ići. Gospođa mama vozi skuter. Aj, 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 aj. Od ozgore ćemo mi opet doći. Aj sad. Da mi ovamo više. Da žurim ja, da se ne pređemo mi. Oni znaju put, mi ne znajemo.
Ivana hoće ovdje da pije kafu u povratku. Mi idemo lijevo, a? Uj. Ma jedi. To sam rekao navigaciji. Sve ona nešto zna, mislim. Dobro. Skrenite levo, skrenite desno, pa skrenite levo, pa skrenite... Pa skrenite levo, pa skrenite desno. Ne znam kakvi mi muk imamo, mi ne znamo gdje je put, zaboravili smo. Dubrovnik je dobar, ljudi. Nije lavav. Može i kroz pješačku, kroz šetnicu, ali šta ako dođe onaj komunalac opet, redarstvenik, pa nam da 40 € gratis. Zaplašio nas, mi idemo gore, vratno, a? Sješe mi se noge. Ne daj Bože da te terak voziš papučama. To samo skuter može. To su Dubrovačke ulice. Jedna ulica, jedan smer. Nema tu mnogo. Da li ćemo naći putanju? Ja se nadam da hoćemo. Kako? Ovo dalje se buni. Gdje ćemo sad? Pravo? Ili desno beš? Ma desno bre. Desno za malo da odemo na stijene. Na babino kukče. Na babino kukiće. To možemo mi ovdje. Jer tu i treba. Mi smo pogrešili put. A Boga mi ovaj Italijan pogrešio put. Da li desno, da li uzbrdo, da. A, imamo i kafane evri ovdje, bre, a? A? Šta će nama za motore? Dobre prijatelju, baš si sad našao da nas raguziš, znači pravo gore idemo. Jeste, tako je. Nadam se. Ajde bre, vozi to. Pa ako Italijan zna, ima vede kružne tokovi on tamo. To je pešačka. Šta kaže? Glavić, poliklinika, ajde to ćao. Sad idemo desno. Ovaj ili ne zna da vozi, ili ga ubilo sunce, ili se izgubio. A baš, brate. Mada ima u krug sad. Samo bre neki krugovi. Te ćeš, prijatelju. To i ne znaš da izlaze uopšte. Da vidite da nije lako stići do Copacabane, a? Nije.
zašto da ne? Da li je to tu? Jeste. Ovi došlanci, bret. Ili danci, šta su ovo? Oni tamo kombi. Denmark ili šta je? Deutschland. Ja ću bre da je ugasim, majke me zajebava. Prijatelju, džabe se ti očkaš i nečkaš. Pa skreni bre, pa ju brate slatki. Evo ovo treba da izađe na YouTube, majke mi. Ovaj ima neku tešku psihološku muku. Prijatelju, ja ne znam, toliko je više. Stavi negdje to, stavi prijatelju, stavi. Gde si pošao skrmeljivi oči? Jel tako? Tako. Gde ćemo mi da stavimo moped? Čaj da se negdje sakrijemo sam. Gde bre? Gde ti to izbetonirano?